I pa svim ljudi, ja sam Aleksa i danas ćemo da započnemo neko novo preživljavanje. Dobro. Imamo ovdje preživljavanje na ostrvu koje će uskoro da izađe. Tačnije kada kažem sad uskoro, kada pogledate ovaj video, to će već da izađe. Imamo jedno moje preživljavanje, pa hajde da započnemo novo. Zvaće se tako. Za survival, ok. Cheats off. Dobro, da, ovo nam treba. Bonus chest može. Seed će da bude aj neću da stavljam nikakav seed, stavit ću u descriptionu, zašto ne sad. Ok, ajde da napravimo ovo. Započinje. Evo ga. I šta? Šta? Snow biome. Pa nisam baš ovo očekivao. Ali... da, evo ga na chest. Ok. Nisam držao shift. Čekajte. Imamo baš puno stikova i da u u ovom snapshotu ne znam, ovo je kao 1.11 snapshot. Okay. Ja mislim da se čudovišta manje sponaju u snow biomu. Kao što vidite, igramo u ovom, kako se ovo, snapshotu, da. Sad samo trebamo da nađemo ovce. Što je ovo? Vidimo irona. Ili imamo kameni kramp? Ne. Imam ideju. Gdje je taj iron? Tačno na ovom tu dole bloku. Evo ga. Da, dobro sam rekao. Ima 7 cobblestona. Malo je ovo teško. Sada da napravimo jedan crafting table. Ok. Crafting. Tamo sam ga stavio. Ok. Evo ga kamen. Ok. Već sad da idemo gore.
šećerna trska, ok. Imamo 6 irona, dobro. To će nam biti dovoljno za osnove, one. Znači, kramp i to. Jao! Tamo su, znam. Pa znam još što je dodato u 1.10. Ako ne znate, dodato vam je kako se zove ono? Kako se zove? Ono od snega što možete naći u ovom biomu. Ne znam. Ne mogu da verujem. Ne znam. Ok. Samo da ne bude kao i u našem preživljavanju na ostrvu. Znate već šta se desilo, nismo našli ovce i onda smo crkli, što bi se reklo. Ali bilo bi dobro kad bismo našli village ovde. Bilo bi gol kad bi živjeli, na primjer, u snow biomu, ono. Kad ćemo da nađemo te više ovce? I da, imam auto jump. Puno mi je lakše nego kada space stalno pritiskam. Leteći sneg. Ok. Čudno je malo ovo. Stvarno sve samo snow. Sneg. Izgleda kao da tamo ne. Mislio sam da tamo ima livada. Zeka je pao. Ne vas. Hoću da vidimo odavde da li ima nešto. Nema ništa. Igramo na normal. Mislim, da. Mislim, kada nađem ovdje, ako mi se ovo opet usključa, da ću da stavim na hard, na teže. Ako mi se uključa, ne znam sad. Samo sneg i ništa više. Ok. Ne. Imamo ribe. Tamo vjerovatno ima nekih čudovišta. Opet smo gladni. Ok, pojeli smo javo. Jel to što ja mislim? To jeste opet ono. Šta to? Ovo nisam mislio, ali ovo je još više cool. A taman kad sam rekao da bi bilo bi dobro da nađemo village i eto ga. Mislim da će ovo preživljavanje da bude ok. Jao! Pa gdje je blacksmith? Nadam se da znate šta je blacksmith, a to je ona kovačnica, pošto tamo imaju chestovi. To hoću da nađem, da imamo vuna, imaju čak i konji. Mislim, čak i konji. Pa gdje
Ni valjda da nema kovačnice. Ovce! 1, 2, 3 ovce, yeah. I konji, yeah. I nema blacksmith. Aj, nastavit ću da te tražim. Tu nešto. Okay. A gdje ste? Pa ću. Ti te više glupe ovce. Ja. Imamo drt, varam. Ne da padneš. Daj, ovco. Daj, pada mrak. Daj. Tačno 3 ovce. Daj, pojem mrak. Ne, fuck. Šta ću sad? Ne. Glupave ovce. Pa. To 3 ovce. Ne, nemamo drveta. Šta hoćem? Okej. Nemamo drveta. Pa sam propao. Ajde. Dobro. Ovo je odlično, što smo napokon uspjeli da spavamo. Novi je dan. Svi gore u paklu. Odlično. A tamo je jedan skeleton. Puno zombija. Tamo nema ni vrata. Imamo hleb. Nema više zombije, mislim. Zašto se ne punim? Evo.
Zašto mi se ovo kod troših rana? Sve lakše sa krevetom. U zadnji moment. Imamo još repe. Napokon. I ajde da nađemo taj blacksmith. Koliko vas je ovdje? Ok. Imamo i ovo. Potatoes. To. Ok. Ladno nema blacksmith. Kako nema blacksmith ovdje? Nema veze. I da, mislim da je to bilo to. Čekajte. I da, mislim da je to bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao. Ćao. Ok, ćao.